Evo pričamo sa, ne si je meni drago, Nenad Stojanović, Proaktiv, Deli prostor, lokalna fondacija Niš. Dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro, žile tebi i tvojim gledalcima, dosta toga. Ovo je samo delić ono što je napravljeno, a šta ima lepše od omladinskog građanskog aktivizma? Dakle, okej, neka ustanove kulture rade svoj posao i to je dobro da rade, ali nema ništa lepše kada na jednom konkursu se jave ljudi, mladi ljudi s ovakvim idejama, pa i sad kaže, kada vidiš sve ovo, da mladi nisu zainteresovani, da ih baš briga za ovaj grad, da ne žele da učestvuju u kulturnom životu, to prosto nije istina. No nije, mi itekako da jesu zainteresovani, samo im treba dati dobar poziv i dobru motivaciju. Da su zainteresovani govori to da smo mi raspisali kao lokalna fondacija dva konkursa, gde smo delili po 6 projekta po konkursu. Ukupno 96 ideja, Žiko. 96 različitih ideja. I sad moja ekipa, tih, znaš, oni su prezadovoljni. Kažu, na prva dva konkursa uspeli smo čak 15 njih da finansiramo. I tu su sjajne stvari, i murali, i školske igralište, i kulturne stvari. A ja se uvek pitam gde su onih 80 koji nismo stigli da podržimo. I to je ono što me stalno vuče napred. Kad smo pravili fondaciju, nekako se brinu da li će biti potrebe za tim, da li će mladi da razumiju o čemu se radi. A zapravo Nišlije mnogo dobro znaju šta žele, mnogo vole ovaj grad, samo im treba dati šansu. Treba im dati šansu i prostor. Malo pre smo komentarisali Balkansku ulicu i sećamo se šta ideja Branko Kupina, Redi, Vlada sa bankera Stanojević. I to je živnulo. Uključila se umetnička škola, slobodni umetnici, spontano priča, građanska priča. Onda smo zaćutali jedno vreme, a posle toga, zahvaljujući lokalnoj fondaciji i grupi niških umetnika, dobili smo jedan izložbeni prostor. Meni je taj izložbeni prostor jako, jako drag. I to je sjajna ideja i svaka čast ljudima. Meni je jako drag, jako potreban i ono što je najinteresantnije, on se koristi. Kad bi ti rekao koliko je to smešno za napraviti, u ovom gradu su samo potrebni ljudi. I oni zaista imaju dobre ideje. To je grupa umetnika koja se zove Čaj odličan. Oni dugo postoje u našem gradu. Oni su samo tražili jedan mali prostor za njih i da ga opreme. Kad bih ti rekao da to njihovo opremanje košta manje od 100.000 dinara, a trajno rešava stvar. Oni su pre neki dan raspisali konkurs za celogodišnji izložbeni prostor gde pozivaju sve one mlade umetnike koje trenutno nemaju bilo gde da izlažu, da dođu i kod njih da izlažu. I meni se sviđa da i to lokalni mediji, ma kakvi bili, što vrlo često znaju da nas počitavaju, prepoznaju i što ću ja vrlo rado, a i moje kolege iskreno se nadam, da promovišemo te mlade ljude. Lepo je da imamo upravo tako popunjene galerije i u oficirskom domu i u sinagogi i u tvrđavi, ali taj prostor je onako baš... Novo si lepu najavu dao malo pre kad pričaš o toj subkulturi, koliko ona bitna. Da postoje neki ljudi ovde koji se bave umetnošću, koji su sjajni i bolje da im damo da ostanu u ovom gradu nego da odu negde. Mi pričamo o toliko smešnim novcima da političari moraju znaju da taj novac mora bude transparentan. Da mora postoje javni konkurs i da se podrže takvi ljudi. Da će ti umetnici da postoje bilo ko da je na vlasti. I da su žuti i crveni i roze i ljubičasti. Mi volimo ovaj grad i niko ne može da nam ga oduzme. I to je ključ ovog problema. Zato, ajde da zadržimo te ljude. Ja vam pričam o sitnim novcima koji iznosi jedna mesečna plata niškog činovnika. Pa daj nekog grada se odrekne ili neka institucija da kaže, ajmo sad javni konkurs za niške crtače, pa za niške muraliste. Evo imamo tog Eška Kurtića. Ti si mu znao i oca, i to je stara niška porodica. Da. Eško je vrhunski umet. On je suvo zlato ovog Niša. On je za 4 dana nacrtao mural koji je 180 kvadrata, niškog poznatog boksera Čelika. Takva jedna intervencija na zidu bilo gde u svetu košta više desetina hiljada evra. Eško je to potpuno besplatno uradio. Eško je zlato, a... Zlato je, ali Eško bez posla. I dalje bez posla, dalje je moguće. Pa da nije problem da ovaj grad zaposli jednog Eška i da kaže Eško, evo ga plan. Pa neće, Nensi, izgleda nije član partije. Ma koliko to zvučalo sada sve što, nažalost, suviše politike i partokratije kod nas. A nema razloga. A nema razloga. Za neke stvari nema razloga. Ne kažem da je to novi recept poslednje garniture na vlasti. To je ono što se proteže godinama unazad, ali da li ima neko hrabrosti u ovoj državi da kaže stop,
stop partokrati? Da li je interes političkih partija da članstvo povećavaju na račun obećanja da će doći do posla? Potpuno uvrnuta situacija. Sa kojim se društvo susreće? Ne od juče, prekjuče, da ne mislim. Nego dugi niz godina. Ali to mora da ide od glave. Naši ljudi koji vode grad treba kažu ne, mi smo Nišli, ovo je drugi ili treći grad u Srbiji i ajmo da ga napravimo da bude bolji. I taj Šešir je Šešir svih nas. Niko neće da se seća Čokalija da li bio član partije ili ne, ali svi znamo ko je Čokalija. Mika Tambura, Aca Blatnik, Kosta iz Novembra. Koliko ljudi je volelo ovaj grad? Koliko ljudi? Svako od tih ljudi zaslužuje neki zid koji ruži, koji kvari ambijent. Zašto da ne? Kada je napravljen mural Čeliku, onda sam ja nekako pravio to vreme, raspitivo se u vlasnicu za Bogije Mrenu, pa dobio mural. I on kaže, dobio je mural Bogije Mrena, dobio je i Čelika, vidim, vi ste ga prisvojili. Sad je Čelik Nišlija, on je Vlasotinčan. Koliko se ta vest pročula i koliko je samo pohvala. A moje malenkosti, ja ne si znala Čelika. I to je, baš sam bio srećen, sam volao tog čoveka, kao dete ga gleda u ringu, a onda kasnije imao je zadovoljstvo i s njim ankete da radim, da se družimo u trafici preko puta pozorište, znaš da je tamo? Velika čast. Velika čast, stvarno je bio vrlo poseban čovek. Malo sam samo mlađi od tebe, to je 10 godina, ali nisam znao Čelika, ali smo tu priču njegovu čuli iz najlepših usta, iz usta njegovih unuka, da, dvojice unuka i njegove ćerke. Dosta smo vremena proveli pre oslikavanja samog murala. Oni su se pojavili sa jednom projektnom idejom, koja je takođe bila u visini nekih možda 1000 evra. Rekli su, ajmo, mi hoćemo zadržimo neku uspomenu na svog dedu. Mi smo rekli, pa kako? Oni su našli ješke, rekli su, pa mi želimo mural. Mi smo rekli, mi to mora da uradimo. Svaka čast. I fenomenalne priče, i sjajne priče ispričane, da je on, na primer, boksovao na toj letnjoj pozornici gde se tražilo mesto više. Pred 5.500 ljudi sa Mate Parlovim, gde ga je obarao na pod nekoliko puta, gde mu je Mate Parlov stisnuo čelič u pesu, rekao, ti si pravi Nišlija. To on nikad neće da zaboravi. Jeste Vlasotinčanin, a njegovi unici kažu da je... Volao Niš, volao Niš. Ipak malo više volio Niš. Pomagao niškim mangupima, putovo inostranstvo donosio, tu neku prvu modu u Niš. Nikog nikad nije odbio za bilo koju pomoć i mislim da je zaslužio da se nađe na jednom zidu. Sada klinci kažu, ajde što se slikaju za Instagram, mi to pratimo po onom hashtagu, oni kažu, više se oni ne nalaze kod pevca, kod ti i ja nekad, nego kažu, nalazimo se kod Čelika. Kod Čelika. I to su fenomenalne stvari. I to je stvarno fenomenalno, to je onako, baš miriše na Niški, kako je nekada bilo, nalazimo se kod sata, kod konja, pa tu uglavnom kod sata i kod konja. Sad je i Čelik i bit će još dosta toga. Urađen je i mural na Panteleju, divne dame su se okupile od jedne potpuno zamračene ulice gde nisu ni smele da prođu noću. Napravili su i jedan divan kvart koji je osvetljen, oslikan. I ulepšavat ćemo Niš. Imamo taj međublokovski prostor koji ima, hajde kažemo, veliki potencijal. A zašto da ne u tim parkovima? Ja sam... Ono malo što sam putao po svetu, u tim parkovima video iz kulture i spomenike. Zašto ne dati šansu nekim mladim umetnicima napraviti vajersku neku lokalnu koloniju tu, pa neko umetničko delo proplasirano otkupiti i postaviti u neki park da stoji, osvetliti? Zašto ne bismo oplemenili naše kružne tokove nekim umetničkim delima? Na zapadu sam i to viđao. Sad možemo samo da postavimo, ne znam, one gume i da napravimo ono šikane, kako se vozi i kako se zapravo zapuštaju ti kružni tokovi. Ono što sam hteo da kažem i da poentiram, ti često, ti si simbol nas aktivista i to mora znaš. I često radiš i sa građanima, direktno na ulici, ništa u rukavicama. Nije sve do grada. Koliko god ja često znam da kritikujem i vlast. I treba da se kritikuje. Ima nešto i do nas građana. Zato što međublokovsko zelenilo i međublokovski prostor je naš prostor. Nas koji živimo u tim stambenim zgradama. I nekako imam utisak da mi sve čekamo da dođe neko i da reši naš problem. Tako je. Ili čekamo, ne znam, Batu Vučkovića, ili čekamo, bog dušu da oprosti, Bobana iz zelenila, koji je stalno nalazio dodatne neke snage, dodatne neke sredstva da nam sredi dvorište. A zapravo je to naše dvorište. I mi ovom lokalnom fondacijom pozivamo i te komšije samo malo da se organizuju. Da kucnu jedni drugima na vrata i kažu, pa idi izađemo da sredimo ovo dvorište. Da postavimo klupu, da postavimo letnjikovac. Njima treba samo aktivizam i znanje i zapravo da izađu iz kuća, a mi će da damo novac.
Pa li to fair ponuda? I, ne da je fair, nego više nego fair. Pričamo o Letikovcu. Kako je to lepo? Više nije ni komplikovano. Na internetu imaš kako se pravi Letikovac. Potrebne su grede, 12 puta 12, dobar temelj, da se stavi jedan centralni stup, da se razvuku. Apsolutno, schema postoji. Dobar majstor će za dve dnevnice proseče da napravi Letikovac. Pa je to skupo? Sa klupama? Pa možda zamislimo neci deca na tom prostoru leto, 21 sat, 9, 10 uveče, oni oko stola piju sokiće, pa neka i pivo, a roditelj ima kontrolu šta se dešava dole. A nisu u haustorima i... Rekao si ključnu stvar, jer nije poenta, nama nije problem. Mi možemo sav naš fond koji imamo da iskupujemo Letikovci i da ih sami postavimo u međublokskim zelenima. Ali nije to poenta. Poenta je kad se komšije sami udruže. Pa kad ti klinci sami ofarbuju taj Letikovac, oni sutra neće da ga zarezuju i da ga unište. Nego će da ga čuvaju kao oči u glavi. I to je poenta. Uključiti ljude da nekako podelimo vlasništvo na tim što smo napravili. I zato nam se to dešava. Kažu, pa kako ste vi uspešni kao lokalna fondacija? Pa nismo mi, ljudi su to rekli. Mi imamo mlade mame iz Filipa Višnjića broj 5, koji nisu imali gde svoju decu da šetaju. One su same odlučile i sredile svoje dvorište. Mislim, vaša ekipa je išla i vaš snimate stana, ide s nama. Filipa Višić i Pet, oni su od jednog zapuštenog dvorišta napravili ljuljaške, Letikovac, ograđeno sve. Oni uveče uživaju sa svojim klincima. I čuvaš taj prostor, čuvaš, neguješ. Tako da ovaj grad može da bude bolji, ovaj grad jedini koji imamo i on je najlepši na svetu. Samo je do nas ljudi. Samo mi treba malo da se aktiviramo. I nema tog političara koji možda uradi protiv nas. Mnogo su snažni građani, samo nemoj da ljutiš Nišliju. Nišliji sve možeš da uradiš, ali nemoj da ga ni podaštavaš, nemoj da misliš da... To je to. Jer Nišlija kad se naljuti, zna mnogo dobro da pokaže zube i kroz istoriju da to dešava. Apsolutno. E, Nišlija ima nos za pravdu, nepravdu. Dakle, nemoj samo ga praviš budalom. Razume on stvari vrlo dobro i tolerantan je. I možda mu sedneš na glavu da si dosta, ali nemoj da ga ponižavaš. Nemoj da ga ni podaštavaš i nema ga praviš budalom. E, zna da odreaguje. Dakle, da ga lažeš. E, čini mi se da je po tom pitanju da su jako obazrivi ovi, kad je reč o Nišlijama, na vlasti i da vode računa o tome. Delimično vode računa o tome. To je naš grad. To je naš grad, mi nemamo bolje. Verovatno, grad zaslužuje vlast koju je birao. I to je tako, on se bira na demokratskim izborima. Ajmo samo, postoje sredstva koje se troše na netransparentan način. Pitajte građane šta su prioriteti. Evo, mi smo ih pitali samo kroz jedan konkurs. Izvolite, dajte projektne ideje, 96 najfenomenalnijih ideja. Pa zamislite vi koliko je to tačaka u gradu. To mora da se vidi. I mi neće da stanemo. Mi kao lokalna fondacija nećemo da stanemo. Ove godine smo zacrtali jedan ozbiljan zadatak pred nas. Prošle godine smo podržali 15 priča, ove godine ćemo minimum 50. Tako da to će sigurno da se vidi. E, sviđa mi se, evo vidim sada, ponovo se grad budi, taj građanski aktivizam, nedavno smo imali i susret, Dragana, pravite karavane, redovno organizuje susrete sa građanima, i toliko zdravih ideja za lokalnu zajednicu, koje su iznad politike, da je to prosto neverovatno. Mislim da imamo potencijala, a povod da se vidimo ovde je nešto je mene oduševilo, to je kurs grnčarije. E sad, ne znam da li imate nos, ali kada govorimo o zdravoj hrani, sve češće kažu da je najzdravija pripremljena hrana u grne, u crepulju, u sve ono što su jeli naši dedovi, pradedovi, a u kojima, boga mi, novim televizijskim emisijama spremaju. I ta grnčarija nas ne remeti da stavimo onu modernu pećnicu. Dakle, postaje sve popularnije, sad organizujemo kurs, sve traženija. Pogodili ste, čini mi se, pravu metu. Ovo mi je drago zbog toga. Jedna nova inicijativa i nova misija Deli prostora. Mi smo zaista mnogo uradili u zadnjih 5 godina kao Deli prostor za kreativno delovanje. To je preko 60 firmi koje je nastalo iz onog malog prostora pored sinagoge. I to su uglavnom bile nove videoigrice, vizualizacije u arhitekturi, puno nekih modernih zanimanja, strip crtači, prva modna marka Ibonije Najvori, sad u vreme korone puno proizvoda za dezinfekciju, za snimanje i prepoznavanje lica, mnogo to. Ali smo sad rekli, ajmo malo da radimo sa mladima na selu, ajmo malo da očuvamo naše zanate.
I ono što je ključno da bi to grne bilo i ta crepulje, da neko zna da radi na tom. Sva sreće, pa smo mi našli dva ozbiljna grnčara u Nišu, koji su spremni da nam pomognu u toj misiji. Jedan se bavi livenom keramikom, a jedan radi ono na točku. To na točku je mnogo zanimljivo. I onda smo mi u okviru susedskog programa Bugarska-Srbija sa bugarskim partnerima organizovali jedan projekat i on će do avgusta meseca dati sjajne rezultate. Peći za keramiku, peći za fotokeramiku, 6 grnčarskih točkova i preko 100 ljudi koje ćemo obučiti da se bave grnčarijom, da naprave svoj prvi predmet, da ga ispeku i da ga odnesu kući. To je jedna fenomenalna priča. Malo grnčarije, pored toga bit će spoj malo folklornih igara, jedan veliki festival u Bugarskoj gradu Montana, jedan veliki festival ovde u Nišu na Keju kod Šabana, tako da bit će to vrlo interesantna stvar. Grnčarija se traži. Evo, zašto bismo mi sve one divne saksije donosili iz Grčke, od pečene gline, kada bismo mogli ovde da ih kupujemo? Dalje, i to grne i te posude nisu večne. Ha, se omaneš, nekad pukne. Znači, potrošna roba, šoljice za kafu, napravljene od te gline pa zapečene, pa možda i ofarba s nekim detaljima, to uvek prolazi. Mislim da imamo strašnu budućnost, da ne govorimo o onim gde spremamo džuveči, baš se džuveč zove to. Da, mi se tome i nadamo. Ima tu smisla. Moja žena bi se složila s tom, zato što mi svaki godine kad odemo u Grčku, znate, ono 10 dana pa nam da, da, da. Donosimo od kiselog mleka, ono kada stane ona mala, da pa to je fenomenalno. Ali mogu da vera. I na svake kuće ima. 6 komada, tako. Yes. Pa mene. E, to ćemo sada pravimo ovde. Zašto ne i neki novi niški suvenir, a zašto i ne da malo ovaj region razvijemo. Ja sam skoro pričao... Pazi, idem na ponudite Milhausu, ja mislim će prihvatiti. Sad sam pričao, pa to je niška priča. Onda druga stvar, ali odemo na Belmužijadu. Dođu nam prijatelji iz Beograda, odvedemo ih i mi odemo na Belmužijadu. Plastičan katastrofa. Da li, hoće da kažeš u jogurtsku čašu stavljati katastrof, isto sam doživio. Pa čekaj, da li je to proizvod koji je vrhunski, koji obeležava jedan ceo kraj? S plastičnu kašičicu i u plastičnu jogurtsku čašu ga staviš za 100 dinara. Evo, ja obećavam da ćemo da im napravimo model te grnčarije za taj belmuš. Pa kad se lepo posluži, pa da ima svoj celofan, pa da ima jednu keramičku kašičicu. Ma može drvena mala kašičica, to jeftino. Pa nek piše tu logo Svrljiga nekima, pa nek bude ne... Ali nek bude kako treba, ne u plastičoj čaši, nebitno je on nikoliko koštajno. Ali nemoj se brukamo, mislim, vrhunski proizvod za koji kažemo da je... On jeste vrhunski, prodeš ga u plastičnu čašicu, stvarno. Ali mora da ima i svoju ambalažu. E, to je misija. I pazi, ovo sad se raširila priča u dve, tri ideje. Dakle, ti ljudi koji završe kurs i te kako bi mogli... Tako, imamo veliko interesovanje. Mi smo samo objavili do sad jednu konferenciju za novinare. Toliko ljudi se javilo da im je interesantno, iz hobija žele da nauče, žele malo taj stres koji se nagomilao i od korone, i od gubitka posla, i od svega, žele malo da ga onako oblikuju u glinu, žele da rade s tim, žele da daju neki novi oblik i da budu korisni. Ovi naši grnčari kažu, kad završiš taj kurs koji je vrlo lako, za par dana ti ovladaš tehnikom gline, sa jednom malom pećkom ti možeš da pokreneš biznis kući. Da. To su razni magneti, to su razne male posude, to je bilo šta gde ti imaš stalno te sajmove, seoske ove manifestacije gde zaista možeš da odeš i da prodaš tu stvar. I mi se trudimo da eto, neki ljudi pokrenu. Može se prodati, mu cena nije velika. Nije velika. A i potrošna je roba. Pričamo o to kiselom mleku iz Grčke, pa polomi se neko, ne može večno da traje, pa kupuješ. Super ideje si nam dao i ovo je velika stvar. Vidim da su ljudi zainteresovani, super je da taj susedski program podržava ovakve priče. Mi smo tu da podržimo i mlade i stare da dođu da probaju. I ko je zainteresovan, dobrodošli ste na kurs grnčarije. Pratite stranicu Deli prostora i vrlo brzo vas zovemo u naš studij. Ja sam nedavno ispratio, isto jedna organizacija u Nišu radila je kurs za filigraniste. Pa pričamo o ovom smirivanju. Kad čovek prevali 50, onda mu treba nešto, treba mu neka radionica. Do tada biblioteka radi prostor, neka radionica, gde će nešto da petlja, da radi, da se bavi drvetom. Pa imalo tu umetničku neku vrednost, bilo dobro, onako prolazno. Nije bitno, bitno je da se čovekom. Tako da i meni ljudi pričaju za ovaj filigran, kaže čovek se opusti, restartuje. U dubi su taj posao, kao i u grnčariju, kao i svaki zanat koji se radi kao hobi. Ono što je interesantno, Bugari vrlo su dobri u tom zanatu. Zapravo grnčarija je došla sa te njihove strane, oni stvarno prave.
i odlične šare i dobro to rade. Kažu naši grančari srpski da je bugarska glina jedna od najboljih, tako da ćemo dosta iskustva povući sa njihove strane. Ono što je deo ovog projekta jeste i razmena tog kulturno-umetničkog programa vezano za folklor. Oni imaju jedno ozbiljno kolo koje se zove grančarsko kolo. Da, nastalo je od ljudi koji nisu imali baš tu tehniku za grančare i sve. I dok su čekali i gledali pravljenje grančara, oni su igrali. I to grančarsko kolo je nešto što ćemo mi da dovedemo u Niš. Taj festival će biti sredinom juna na Niškom keju. Imaćemo nekoliko kulturno-umetničkih društva iz Bugarske, puno njih iz Srbije, besplatan je program. Imaćemo tu radionice gline, imaćemo 20 štandova gde ćemo moći da izložimo te neke domaće radinosti i alate. Biće interesantno, eto, sve u svemu. I time se čuva kulturno-istorijsko nasleđe, što je jako bitno za jedan narod i za jedan grad. I običaj, i kultura. To su naše vrednosti, to je to što mi čuvamo i što niko ne može da nam oduze. Mi možemo da budemo Europejci, ti i ja i naši glavi, ili ne, ali Bugari su sačuvali svoje pismo, oni pišu na ćirilici, to je zvaničan jezik Evropske unije, oni imaju svoju kulturu, peču i dalje rakiju ko što je mi pečemo, tako da, ajde malo da te informacije koje imamo dovedemo i da ljudi mogu da pipnu, da vide tu grančariju, da probaju bugarsku rakiju, da probaju bugarske specijalitete, a s druge strane i mi da ponesemo nešto odavde, nismo ni vitikle bez korena. Imamo i tekako šta da pokažemo. E, pa lepo to, pričamo o tim stvarima. Lepo i Evropa čuva, i Evropa čuva svoje vrednosti, pa Bavarci na Oktoberfestu, kako dolaze? U narodnim nošnjama, sa tregerašicama, u svojim košuljama, onim širokim beli. Dakle, svi čuvaju svoje naselje i niko se ne srami i ne stidi toga. I tako treba da bude. Ja gledam još jednu stvar, želim da prokomentarišem sa tobom kako nam Amerikanci sada povlađuju i kako nam pune srce toplinom serije mojih filmova o Milunki Savić. Kratki zapis, taman jedan zapis, kažemo, bude dosadan, pojavi se neki novi. I kad kažemo kako je Milunka Savić, ne znam si vidio onaj spot poslednji. Vi ste svet, kako Amerikanci, kako režiraju, kako oni to znaju da naprave, pa to je neverovatno. Ali ovo sa Milunkom Savić, koja je zarobila 21 bugarskog vojnika i nije htela nikog da, nije probranila da ih ubijaju pijane ljude, onda ih zarobila, a onda glavnog ovog koga je zarobila, nastalo je prijateljstvo, pa njegov sin došao, istini događaj u njenu kuću, pa mi to nismo znali, zar je trebalo Amerikanci da napravo onako divan, kratak film promo da bismo znali. Mi mnogo to dobro znamo, ali nećemo nekako da se pokrenemo. Ja moram da se vratim na taj Belmuš, kad god pričamo tamo s tim ljudima, mi kažemo, ljudi, pa morate nešto da uradite. Kažu, pa što bi radili kad će i ovako da se proda? E, nije u tome poenta. Poenta je da to što imamo sa čovom i da dignemo na malo viši nivo. Niš je toliko lepo grad, ovo je jug Srbije, je toliko lepo grad. Toliko si putovao s tvojim emisijama, ja bi to non stop puštao na televiziji. Da oni vide koliko pre ovaj kraj vredi. E, koliko vredi. Ja uzimam kao primjer jednog naprednog sela Vrnđu. To je čudo šta je tamo napravljeno. I ono što mene raduje, u toj Vrnđi imaš kontejnere za papir, staklo, reciklažu, ljudi sami napravili se. Nigde papirića, školsko dvorište, Velika Poljana, misliš neka kesa da nema šanse. Bio sam i do Vrnđanskog jezera, Nensi. Milina, lepota, i kaže, mi smo na pola puta, šta radite? Kaže, zimi idemo da čistimo, seljaci organizuju se, ulaze u ladnu vodu, vade one grane, čiste ga da naprave svu dobrolu, kaže, jedino zimi to možemo da radimo. Neverovatni su ljudi. Fenomenalna stvar, ono što je interesantno za Vrnđu, da je nekoliko porodica iz Beograda se odselilo i prešlo u to selo. Ovo je naš prostor koji imamo deli pored sinagoge. Oni su napravili nešto što se zove Rural Hub, i tamo imaju nekoliko mesta gde ljudi dođu iz celog sveta tu da rade iz tog mesta, jer njima nije bitno gde su. Bitno je da uživaju, jer svoj posao nose sa sobom i to je Vrnđa, znači može svašta da se napravi. To je sledeća priča. A tu je i Zaplanje. O Zaplanju. Koliko toga ima da... Nebitno. Ti ja bi mogli ovako... Ovo pričat ćemo mi. E, tek te smo ušli u priču i pratit ćemo. Fokus, interesovanje svih ovih godine, taj omladinski građanski aktivizam. Sve što možemo da učinimo, da bude lepše za ovaj Niš, učinit ćemo, daćemo sve od sebe. Građanski aktivizam je najvrednija stvar u ovom Nišu, a znamo da imamo potencijale. Mora da se budimo, mora da podstaknemo i mlade, i ozbiljni, i nas, sredovečne, i starije ljude, da svako na svoj način učestvuje, a mislim da možemo. Nensi, hvala ti puno. Hvala tebi, meni je bilo mnogo drago i veliko mi je zadovoljstvo, dugo se nismo videli. Ti si jedan od simbola građanskog aktivizma ovog grada i
stvarno imaš sve pozdrave od cele ekipe i lokalne fondacije, i Deli prostora, i Proaktiva, i drži se samo, nema šta. Hvala. E, a malo preče, najveći mi je mera kad ovako obiđem naše ove krajeve i imam jedan serijal priča iz Vrnjača, jedan je posvećen jezeru. E, otišao sam na jezero sa mojim drugarima i bio oduševljen. Kako je čisto, kako je lepo, kako je sređeno. I to je bilo kraj oktobra meseca. Predlažem da vidimo tu priču, a mi se uskoro ponovo vidimo u nekoj akciji. Hvala ti još jednom. Vrnjačko jezero.